bombonica dimeta, onaj dijete bombone. Dajte bombone. Čovjek je osudio 10 kilograma, čovjek je sudio 10 kila na farmi. Evo ovaj gospodin ovdje koji se deblja na farmi. Evo gospodin Vanjabin. Poznat ću te sa djevojčicom iz kompleksiranim ajmu. Teško ti nemaš djevojčicu. Ti si pušač kurca, ti si poznat pušač kurca, da. Pušačeno kurčeva, da. Ti si pušač kurca, da. Ti si pušač, da. Da, pušač kurca, da. Ti si pušač kurca, da, ti, da, da. Pušaču kurčeva, ti da. Niđo, nemoj da spominješ nekoga, ljude i osobe koji nisu bili u realitiju. Znači, to ne treba raditi. To ne treba raditi. Znači, to je nešto drugo. Mi jedni drugima možemo da kažemo šta god hoćemo. Možemo, naravno, sve, ali ne treba mešati druge ljude. A mi ne možemo. A on meša sve živo. Ma ti kurvetino, čuti bre, u kavez, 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 u kavez. Alo, da li si gledao klip kako je njen muž zvani dedica nabo ovog čovjeka ovdje kurvaljski? Alo, košarko, pogledajmo ti liči muž, je kukuruz pevačice. Evo je kukuruz pevačice. Košarka. Nula si. Suzi, niko te nije udario. Ne. Niko, nikoga nije udario. Moj muž je kao pravi gospodin. Dušice, samo da prokomentarišem jednu situaciju. Koliko o tome, koliko Saška Karan mene pljuje i blati, gde sam je ja zaštitio, a ovaj čovek cecin tate udare na kvarnu i to javno ja kažem. Ne, niko nije, Nikola, ne laži. Alo. Niko, nikoga nije udario. Moj suprug je lepo ulazio, ušao kao pravi gospodin da smiri situaciju. I on mu je psovao našu ćerku. I gde je moj suprug onda krenuo da udari i zakačio obezbeđenje, momka iz obezbeđenja u rame. A to što vi radite i pretite meni smrću, da ćete me iseći, ja mogu da kažem, dobro, dobro, kogod želi, šta god ko želi. Evo, ja se sada svima obraćam. Ja se obraćam svima. Kogod želi da me tuži, kogod želi da puca, pošto su rekli da će pucati u mene, slobodno, ali gledajte da me pogodite direktno u srce. Direktno u srce, to ćeš dati svojoj ženi, a ako hoćeš da pucaš i ti i bilo ko, ali gledaj direktno u srce. Znači, to je to ko hoće da me tuži, slobodno, ja sam samo surovo iskrena. Kome to smeta, žao mi je. Žao mi je. Žao mi je. Možemo mi nešto da kažemo. Možemo da kažemo nešto. Izvolite, da. Ali ako je parlamentarna. Prvo da kažem da se farma završila. Drago mi je što sam učestvovao. Nije mi cilj da pobedim, niti sam želeo da pobedim. Imao sam svoje razloge, kao Natalija i ja. Imao sam, nažalost, takvu priliku i situaciju da mi umro i rođeni brat i tetka. Zato sam izašao. U svakom slučaju, želeo sam ovo da kažem. Nikolu sam upoznao na farmi. Imao sam prilike da izađem sa njim 2-3 puta, ne više puta. I video sam kakve devojke su kod njega. I njegovu devojku sam upoznao. Tako da želim da kažem da dečko nema veze sa gej populacijom. On je stvarno momak i mogu da tvrdim odgovorno da stvarno ima devojke. Jel pita da li to predstavlja? Kako? Da li ga je predstavlja kao dečka Baneta? Šta je rekao? Dušice, da li mogu da je jedna mala šala? Ne, ne, nije. Ići ćemo, ako hoćete zada, pozvorimo da idemo na imanje, imamo iznenađenje za final. To što se zagoveš, recimo, u kresni. Kažem da idemo na imanje. Tamo ste ujebati šuo. Da ti kažem za Bane, šta? Bane, lično da ti kažem da je Bane velika muškarčina i to sam ja iskusila. Znaš, ajde sad sedi, mali pekinezaru, ćao. Ja samo jedan sekund da se zahvalim Nikoli sada na iskrenosti, da mu se izvinim što sam reagovao na njega, da mu se zahvalim na iskrenosti, video je kad me Saškin muž udario, da se zahvalim despotu, ovom dečku ovde, koji je spasio moju čerku od Saške Karan, da je ubije na prvi, da je ne udavi, da nije bilo despota, ona bi nju udavila. Jel da te je udario, bio bi pa dosiran? Znaš šta me zanima? Moj muž je smirivao situaciju, smirivao situaciju, a ti si mu ovo Dragi gledalci, jel mogu ja da vam kažem nešto lepo? Dozvolite da vam se obratim.
stvari. Evo, može gospođa voditeljka nešto da kaže. Dragi gledaoci, dragi bivši farmeri, draga podrško, dragi članovi porodice, prijatelji, idemo sada na imanje, jer će Ogden da saopšti jednu jako lepu vest našim finalistima. A evo ja ću da vam došapnem da će da im se uskoro obrate njihovi najmiliji i to uživo. Ognjene! Dobro, idemo ovamo. Da, ovo je do poslednjeg preseka, broj sati i minuta. A sada, naravno, najavili su nas iz studija, mi smo se skupili ovde na ovoj